Najbolja srpska skijašica Kragujevčanka Nevena Ignjatović predvodiće državni tim na 23. zimskim olimpijskim igrama u Južnoj Koreji. Od 9. do 25. februara biće održano 98 takmičenja u 7 sportova. Iako je reprezentacija malobrojna, to ne umanjuje san o medaljama. Pod nacionalnom zastavom boje Srbije braniće Marko Vukićević, Marko Stevović, Damir Rastić i Nevena Ignjatović, koje je ovo treći nastup na olimpijadi. Ovog puta čast da nosi zastavu Srbije pripala je njoj. Za gledaoce televizije Kragujevac kaže da se potajno nadala ovako ukazanom poštovanju. Srećna sam bila stvarno kad sam dobila onako konačnu odluku da ću ja nositi. Sam se baš oduševila. Još sam tih dana imala neke trke u Sloveniji i onako baš mi je bilo podstrek. Tako da sam stvarno uzbuđena povodom toga. Jedva čekam da onako se to baš konačno desi. Znam da taj dan može da bude onako baš iscrpljujući, s obzirom da to onako izgleda lepo u šovu, da je to, ne znam, sat vremena smo mi šetamo, tamo smo, mašemo i slično, ali inače mi taj cijel dan čekamo da se to desi. Prvo se vozimo do, verovatno ćemo se voziti u Pjongčang, s obzirom da mi spavamo malo dalje od Pjongčanga, koliko znam, tako da to se traje cijel dan, pa je malo onako iscrpljujuće, ali u svakom slučaju lepo. Nevena je na skijama od 4. godine. Na Kopaoniku je odvažno učestvovala na takmičenjima čak i kada nije imala dovoljno godina za zvaničnu prijavu. Od perioda kada je članovima tadašnjih žirija bila simpatično dete kome je dozvoljeno da simbolično vozi skije, Nevena je, zahvaljujući ljubavi prema belom sportu, doskijala do statusa jedine predstavnice Srbije na takmičenjima najvišeg svetskog ranga. Nevena je za protekle 23 godine osvojila preko 250 medalja, učestvovala na olimpijskim igrama u Vancouveru, Sočiju, ali najznačajniji uspeh za Nevenu stiže onog trenutka kada je počela sa prikupljenjem FIS bodova na takmičenjima Evropskog i Svetskog kupa. Iskustvo sa ranih olimpijskih igara je već stečeno. Ono što sigurno mogu da kažem je da je na olimpijskim igrama definitivno drugačija atmosfera i često se desi da ne znam, oni za koji su svi smatrali da će osvojiti medalje, da oni ne osvoje medalje, nego nekim bude onako malo iznenađenja. Zato što je ogromna želja, pritisak je veliki i prosto mnogi od njih izgore u toj želji. Tako da ja ću se potruditi da ostanem onako pribrana, fokusirana na skijanje, da pokažem svoje najbolje i vidjet ćemo kako će, koliko će to tamo vrediti, s obzirom da je drugi kontinent i 8 sati vremenska razlika, da se lepo priviknem na to i da odradim dobre treninge pre prvih trka, pa se nadam najbolje. Istrajno i posvećeno trenira, na snegu je prosečno 150 dana u godini. Za skijašku sezonu, koja počinje od novembra i traje do aprila, sportisti se pripremaju tokom cele godine. Međutim, Nevena nije imala identične uslove za treniranje, poput vodećih svetskih skijašica, jer nažalost u odnosu na Nevenu njene koleginice iz vrha belog sporta imaju oko sebe timove od najmanje 6 profesionalaca. Ambicije je ne napuštaju, pa je i uspeh ove sezone zapažen. U generalnom plasmanu svetskog kupa Nevena zauzima 6. mesto u super kombinaciji, u slalomu zauzima 31. mesto. Tu mi je cilj da uđem u 30. naredne sezone i sve viših plasmana, jer sam samim tim u prenosu na Eurosportu i osvajam svetske kup bodove i vozačem svetskog kupa i to povlači neke mnoge druge stvari u smislu i ugovora i medijski, uopšte medijske zastupljenosti, tako da srećan sam za sad kako se stvari odvijaju. Iako najveći deo godine provodi na belim stazama, trenira u Sloveniji, živi u Beogradu, Kragujevac rado posećuje. Pozdrav veliki za Kragujevac, moj Kragujevac i eto, nek navijaju za mene. Jedini mali problem će biti što je 8 sati vremenska razlika i mislim da će trke uživo biti kada vi budete spavali, odnosno tipa nešto mnogo rano ujutru, 2, 3, 4 ujutru, ali sigurno će biti snimci i oni koji baš budu želeli normalno mogu da gledaju uživo, tako da eto, navijajte za mene pa se vidimo uskoro. Neve na put Južne Koreje odlazi za samo 2 dana. Zimske olimpijske igre 23. po redu održavaju se inače na samo 80 km od žestoko utvrđene demilitarizovane zone koja deli Korejsko poluostrvo. Organizacioni komitet olimpijade Južne Koreje odbacuje strahovanja za bezbednost sportista i navodi da su preduzete najviše mere bezbednosti. Igre počinju.